Dobro večer, dragi moji prijatelji. Evo, čekamo goste. Predjelo je tu na stolu. Glavno jelo je iza kulisa. Bit će svega. Danas neće biti nekog video snimka. Danas želimo, znači uoči nove godine, da vam čestitamo narednu 2020. godinu, da u zdravlju i veselju provedete, da se još dugo, dugo družimo. Hvala vam što ste, evo mi se zme, što ste nam 365 dana pružili podršku, bili uvek sa nama, komentarisali. Hvala vam za sve komentare, za sve preglede, i pozitivne i negativne, sve jedno. Prihvatamo i svaku kritiku, uvek smo tu da pomognemo, da izađemo u susret ako neko nešto nije jasno, ako nešto nismo... To ćemo i da ostane od kanala od prvog dana pa je do sad, šta god vam treba, pitajte slobodno. Ja mislim da je bilo to to, vidimo se u narednoj godini sa još lepšim video receptima, sa novim receptima, a do tada pozdrav iz naše kuhinje. Svima koji prate naš kanal, pozdrav od mene i od Luka i srećna vam nova godina, prijatelji. Ćao! Ćao!